Pozdrav ljudi! Šta ti ima dušu, šta ima? Nema ništa. Kako nema ništa, šta ima kod tebe? Šta ima kod tebe? Nema ništa. Nema Boga. Sve bez veze, ono, hejte. Jana nam pravi da jedemo, ja i Fatima pijemo kafu, nisu prazne šolje, ne brinite, meni ima neka do ovdje, do pola. U mene urekla, isto. Gdje mi duša reci šta ti kažeš na onaj video? Koji? To ti je otac i mati pričali sa... Hajte li? Pa, to bi rekla, nijem stav, mislim, koji malo ima možda kontrati da nije dobro s mozgom. Najbolje se. Ja znam šta sam ja prošla trenutno dokazan ja, ali imam Allaha dragu, ovo mi je jedini dokaz. Šta sam ja prošla, šta sam preživla. Vidite jednu stvar, ljudi. Niko na ovom svijetu ne bi volio da se zakači sa svojim roditeljima, jel? Svi bi mi volili da smo sa svojim roditeljima najbolji, da pričamo, da imamo taj neki odnos roditelja i djeta, jel? Ja sam Fatimi x puta rekao da ona može ići svojim roditeljima kad hoće. Znači, ako treba ja ću odvući. Ako nemam ja auto, ne mogu je odvući, doći njen brat po nju. Ona može uvijek tamo otići. Međutim, Fatima sama neće. Što neće, to vam je rekla u videu i evo možda opet ponoviti. Kakve je ona sve situacije imala sa svojim roditeljima, svojom mamom, svojim ocem? Mama je totalno kriči. Nju ne želim da vidim, a kamo sa drugom. Slobodno pišite šta želite, ali ja nju znam. Na pamet, ja ne želim da je vidim više. Ta je žena za mene umrla. Mati mi je, ali mako je bolji. Kakva je moja mama i moja sestra prema tebi? Tvoja mama i sestra prema meni bolje nego moja mama i moje sestre. Znači, bukvalno, više puta sam rekla što me ona nije rodila i odgojala. I što mi ona sestra nije bila. To često kaže. A na jednu ruku kaže mi, hvala la, što mi je sve krila. Ja onda ne bi mene mogla imati. Jesi. Ako se imala. A ne, Jana, će biti brzo gotovo. Budit. Hajde malo pokušaj bosanski pričat, nekvalamo ljude interese, kak ti na bosanskom nešto kažeš i tu, onaj, gdje mi baku reći? Dobro je, kaže, na bosanski. Dobro je, jo, vidi su ona štreha bosanski. Gdje mi onaj reci, šta ti nama danas praviš? Kuračku, jel de? Kuračku. Jo, ne možemo mi da kuračke, moramo mi kuračku. Sup kurilni i kurečka žarena. A, bileću, supu. I uzeli smo friški krila dobri, znači u naši sve piletna jaja ljudi, onaj. Ne patimo se, hvala Bogu, ima se, može se. Dobro se to izgleda, Jana. Boga. Ljudi moji, ja sam, danas nisam baš htio da snimamo, da jedemo, ovako ćemo komunicirat. Uglavnom imat ćete jedan video tamo, ja želim samo da vam se zahvalim što nas pratite, što nas podržavate. Želim dokazati čitavom svijetu istinu. Kakvu istinu? Mi imamo čak i poruke što je jučer pisala njena mama njoj. Pa onda Fatima kad joj je rekla šta je sve bilo, kako je ona imala dječje traume sa svojom mamom, to niko ne zna, to samo zna Fatima i zna ja kad sam je tek doveo. Uglavnom, hvala Bogu, eto sad u januaru, 30. januara, meni je rođendan i nama je 10 godina braka. I doživjet ćemo još duboku starost, jel tako dušo? Tako bude. Jel tako ja na imi ćemo živi duboku starost? 100%. Ljubav moja ba. Ona je, mi se volimo, mi se pazimo.
Ja stvarno gledam da ispoštujem obe žene, da i ništa ne fali, bilo šta da mi kaže, idi kupi ono ovo, ja odim i kupim. Sad za sad jest takva situacija, ja nemam auto, ali odim. Ima kolega, ja uvijek odim sa njim, kupim, donesem. Uglavnom ne takvimo se, nija ni moja djeca. Ta stvar je završena što se tiče toga. Pa Tima, evo, može se vama posvjedočiti, ona vam je već svjedočila, ali sad ja znam neke ljude interesuje. Ne moraš ti njima objasniti kom... Ti ne možeš nekom objasniti. Ima neko na njihovoj strani, yes. Oni mnogo pati za mnom kao mati, pati malo sutra. Znate, kad postoji osoba u životu koja vam ne treba više, koju stvarno ne želite. Tako je ona vam ne isto. Znači, ja nisam nikog natjerao ni na šta. Ja sam pristala svojom voljom. Ona vrlo dobro zna ko je njena mati. A znala mi ja, hvala Bogu, išao sam gore godinama. Sve vidio, sve skužio i jednostavno stavio tačku na to sve. Ne trebate mi, neću vam dolaziti, gotovo. Bolje je tako. Još sam ovaj video snimio iz razloga da vam kažem da ja samo želim mir. Mir sa svojom, svojim ženama, svojom djecom. Znači, ne diram nikog i nemojte me dirati. Znači, ljudi moji, neću da ikog diram. Oni su mene prvi uzimali usta, oni su meni prvi prijetili. Ja sam morao izaći u susret njima da im kažem kako jest, da kažem pravu situaciju. I tako sam i radio. Jer ja šutit neću nikom, ja ako sam u pravu, nek ide glava, ali sam u pravu. Znači, moja glava, evo, odmah sam išta slago, evo glava, odmah ne mora mi nikad više nosat na ramenima. Samo pravda i radite u životu ono što vi želite. Ako budete slušali druge, nećete daleko svijet, vjerujem. Eto, ja nju da sam slušala, ne bi doživila sad u januari 10 godina s njim. Tako je. Te malo, te onakav, ovakav, ja sam rekla, ja ću biti s njim, ne može mi niko zabraniti. I hvala Bogu, jesu. Jer oni su takvi ljudi da su uvijek gledali neku korist od nekoga. Pa ja s Fatimom dok sam bio u vezi, oni su govorili uvijek, nemoj mali on, vidi ga kolišni, jednaki i vaki. Međutim, ja i Fatima, uz Božiju pomoć, jel Bog dao nam tri sina, hvala Allahu. 10. godinu, eto, živimo i živit ćemo još 50, ako Bog da. Znači... Ne, sugastica je bila na početku, na ram. Koji spuge, ali svakom braku, ono bude iskrica, ali to sve riješi jedan razgovor, jedna kafa, ovako. Znači, sve znate, sve sam vam rekao. Stvarno ne bi volio više da mi se pišu loši komentari. Najbolje, znaš kakav sam ja, sam takav čovjek da uvijek sagledam obje strane priče i onda odlučim. Vidjeli ste i sami, pošao sam sa snimanjem, oni su mene prvi uzeli usta, ja nisam nikog dirao. Ostat na tome neće. Ja sam bio pametniji od njih, ja nisam nikom ništa prijetio. Išao sam zakonom, išao sam prijave na policiju. Ja sam zvao policiju biti iz Travnih Zemca. Išao sam i na razgovore dole. Tako, ljudi moji, da... Jednostavno, eto, Fatimu, ja sada ko će ona materija, ja će sad odvijek. Idi, budi 5 dana, ako hoćeš pravce, dan, dva sata, nije problem, ja ću odvijek. Želiš li ti duš odvijek svojim roditeljima, svom bratu? Čuli. Ja želim, ja bih volio da se paze, da se vole, međutim to ne ide, jer ona živi sa mnom, ona mene voli. Ako njeni roditelj ne voli mene, pa šta je ona onda? Evo ljudi, moji, došla nam je Ijana, tamo se to žari, vari. Ajde, reko da vidite Ijanu onaj, pošto neki pišu da je ošla na Ukrajinu. Nije, ljudi, ne da na njoj nigdje. Onaj... Fatima, dušo, kako ti smotriš? Mislim, gledala na Janu. Pa kao drugaricu, fin. Kao drugaricu.
Ja nam pepirnice nema. Stavite. Moram pušiti. Kao na drugaricu, eto, čuli ste. Jana. Da. Kad ti smo otišli na patiju? Na patiju? Kako na tebi? Na radnoj sestru. Kako? Na radnoj, kak na radnoj sestru. Aha, kad ste čuli ljudi? Kak na rodnu sestru. To znači isto na rođenu sestru. Pa je. Eto ljudi moji. Fali li vama išta duše moje? Ne fali, pa će nam fali. Imamo tebe zivo zamijeniti. Jel ti nešto treba? Ne. Samo reci ba, ja odo odmah pješke imam. Ne. Ne treba, treba li tebi duša išta? Da, ljubavi. No, ljubavi. Duša moja ba. Vidite ljudi kako se one slažu, kako dovoljno se one pazi. Dovoljno je da stoje živi, zdravi. I u nas je ovako svaki dan. Znači, volimo se, pazimo se, mazimo se, kuhamo, šalimo se isto, sve. Danas nema nekog kuhanja, nisam htio namjerno snimit. Nek bude jedan video ovako kao mi komuniciramo, pa ćemo sutra ići dalje. Znači, vama je dobro tu, jel? Yes. Konečno dobro. Konečno dobro. Ti s nami. Jo. I nam počin dobro. Pazite ljudi, jednu stvar. Bogan, zovu me ljudi u Sarajevo da snimam reklame. Međutim, ne daju mi da idem sam. Jana, šta ti kaže da idem snimam? Skandal bude, baljšoj. Skandal bude, kaže. Ili moram iti sa njom, ili s Fatimom, ili obe porazi. Jel da? Pravilno. Ispravno, 100% ispravno. To je to, eto, za danas, pa